Treći asterisk kup koji je održan u Nišu potvrdio je ono što se znalo, da je to najveće tekvondo okupljanje u zemlji. Takmičari iz 10 zemalja nadmetali su se na čak 13 borilišta kako bi svako od njih preko 1100 imao priliku da osvoji medalju. 1050 takmičara iz 10 različitih zemalja, ovo je nešto se do sada nije desilo, ne u našem gradu nego u našoj zemlji i svi zajedno smo prezadovoljni i prestrašni zbog ovako jednog velikog turnira. Tekvondo klub Asterix jeste je bio uspešan organizator, ali su i takmičari pokazali da se nalaze u samom vrhu u ovom delu sveta. Ekipa naša, Tekvondo klub Asterix, za sada ima sjajne rezultate, ja se nadam da će tako nastaviti i na kraju da se radimo opet nekom novom peharu. Gosti iz 10 zemalja pozdravio i zamenik gradonačelnika Miloš Banđur. Mnogo je ljudi došlo sa strane, iz više država u okruženju, to su ujedno i naši gosti, naši turisti koji će ovde boraviti neko vreme, upoznati se sa našim gradom, potrošiti izvestan novac, a po povratku kući reći da su bili u Nišu i prepričati svoje utiske. Niš je tako još jednom potvrdio da je grad otvorenog srca, a Tekvondo klub Asterix da izrasta u lidera tekvondoa u regionu.